Prvi put osvajači u Helkikini, svirat ćemo sve one pesme s naših ranih albuma i ploča i bit će nam uživanje, sigurno. Evoluira muzika, pa i mi sa njom zajedno i godine prolaze od onih prvih radova i tako dalje, ali mislim da smo ostali onako osvajači do kraja, znači sviramo našu muziku, a to je danas i kad neko čuje neke naše pesme, odmah zna da smo to mi. Danas je, nažalost, kriza ovih autora, tako da mnogo mladih ljudi koji dođu i toliko isti, i toliko liče jedni na druge, tako da, ne znam, možda je to što mi sviramo svoju muziku ceo život, možda je to i te neke pesme koje valjaju, traju, verovatno to recept, ne znam ako postoji recept uopšte. Srećan 8. mart svim mojim kikinđankama i svim ženama. Naravno, tradicionalno grad Kikinda uvek priredi neko iznenađenje i neku dobru muziku. Ovoga puta dolaze nam osvajači, grupa koja je izuzetno kvalitetna, naša, domaća, i siguran sam da će naše dame, ali i momci i muževi, koji će dovesti svoje lepše polovine danas, uživati u predivnoj muzici i prisetiti se onih svih hitova grupe Osvajači.